tamo radi Meda. Meda, tata. Meda iz Kragujevca. Tata za ovaj posao. Bio sam u Kragujevac da kupim ćevape i uz put ajde da odradim na auto. Imao sam neko udubljenje. Ima neko udubljenje na polu stranicu. Pun Kragujevac s tim majstorima što to rade. Što izbače ta udubljenja. Ja pozovem njih 5-6. Nema šanse. Dođi za 2-3 meseca. Strašno. I jedan majstor mi dao. Još neki broj telefona. I ja zadnjeg. Pozvajem, on kaže, brate, zemljamo 2-3 nedelje. Ja kajem, ba samo ti pokažem. Mislim se ja, ali ako ti ja pokažem, ti će da uradiš. Prebavit ću te nekako. Kaže, dođi sutra da vidim. Nemoj, rekao te molim, evo ja sam u Kragujevcu, daj, rekao sad, molim te. Spašavaj. Aj, kaže, da vidim. Ja došao tamo. On pogledao, kaže, moje, za jedno dve nedelje. Nemoj, kad te molim, spašavaj me. Sad. Ono bilo već 5-6 sati. I ništa, sažali se. Sažali se. Momak, ajde kada daj. Ja se razmišljam, brale, prepostavljao sam. Da će prihvatiš. Dobar momak. Ovo, odličan majstor. U nekih 2 sata on meni to odradi. I sad treba tu kao još malo, ne moj, rekao, bravo, odlično. Hvala ti. Koliko sam dužao? Kaže ti mnogo 80 evra. Ma gde mnogo spasio si, brate, evo ti slatka. A čudo, u 2 sata.
ispegla, no. Džabe pare. Svakom u času. Ja da sam malo mlađi, ja bi išao kod njega, ja bi njemu plaćao da radim kod njega džabe. 6 mjeseci. Da naučim. Čovjek doktor. Ja kažem, Stilimar. Nisam, kaže, ja limar, ja sam maser. Doktor, masira, karoseriju. Meda. Meda iz Kragujevca. Prva liga momak. I tako da me spasio Meda. Inače se zove Nikola. Mnogo dobar majstor. Ko ti veliki novan. Prazna ruka, ko štafeta. A ovi će lapina. Ludilo. Neki banjeročki. Next. Mali, sedi, ne možeš pojesti 50 komada. Šta 50? 150. I ova tortilja. Za domaći ajvar. Ludilo. I momak mi piše sutra dan. Dobro, brate. Ja nisam ni vidio poruku. Kažu, trebalo još malo da ono krem. Ja odlično se brale tip top za 2 sata. Prvo liga. To bi morao neki majstor da farba. Pa prvaši boju. Pa ti uzem 200 evra. Ovako, dečko, džabe pare. Meda. Automaster. Kragujevac. Ćevapi bomba.